Predviđen je za aerodrom, ako se ne varam. Dobro, onda ćemo to u četvrtak. Reč je o nekome koji je bio naš politički protivnik, ali misle, Zorana misle da je reč o vrlo sposobnom čoveku, tako da nije mnogo ni važno. Da li neko želi reč po ovoj tački dnevnog reda? Dakle, ovo je početak. Ja želim da vam kažem da, pošto sam čuo danas Vujovićevu izjavu oko EPS-a, da će u EPS-u morati da bude temeljnih promena, da nismo još pronašli dovoljno dobra rešenja, ali da ćemo se time baviti u danima koje su pred nama. Tako da ne bežimo i od najkrupnijih i od najvećih promena. To kao... Jer mi sve ovo što radimo možemo da uspemo samo ako budemo prvo sebe promenili, pa tek onda da zamolimo ljude da zajedno sa nama u tom teškom poslu učestvuju. Ko je za? Ima li ko protiv? Ima li uzdržanih? Konstatujem da smo doneli rešenje i zaključke. Idemo na četvrtu tačku dnevnog reda. Molim potpredsednika vlade, gospodina Dačića, da uzme reč. Zahvaljujem, gospodine predsedniče. Ova sednica vlade se održava u Nišu i tema o kojoj ja želim danas da vas informišem na neki način je isto tako važna kao što su bile i sednice pre više desetina pa i stotinu godina. Istina, ne u tako dramatičnim oblicima i bez, nadam se, bez bilo kakvih teških posljedica po našu zemlju. Želim da vas informišem, a predsednik vlade detaljno informisan o svemu tome, da je naravno naš, možda jedan od najvećih uspeha koji smo ostvarili u proteklih nekoliko godina jeste izmenjeni međunarodni položaj Srbije, gde je Srbija danas zemlja koja je poštovana, čija se reč poštuje, koja ispunjava svoju datu reč i samim tim Srbija je u mogućnosti da mnogo više utiče na, u pozitivnom smislu i smeru na svoju budućnost. Međutim, postoje događaj gde Srbija praktično postaje ponekad zbog svoje tradicionalne pozicije da je ona, kako je to i Sveti Sava govorio, istok na zapadu i zapad na istoku, negde u poziciji da kada dolazi do tektonskih poremećaja na međunarodnoj političkoj sceni i do otvorenih sukoba, kao što je sada sukob u Ukrajini, gde polako dolazimo u situaciju gde se naš spoljnopolitički položaj sve više usložnjava. Mi, naravno, iz dana u dan pratimo situaciju, razvoj političke situacije. Naša je, pošto su nam i Rusija i Ukrajina prijateljske zemlje, naravno da smatramo iz našeg iskustva da je najvažnije da se rešenje nađe dijalogom. Međutim, posle obaranja malezijskog putničkog civilnog aviona, situacija u Evropi među članicama Evropske unije se značajno promenila u odnosu na proteklih nekoliko nedelja i meseci. Da jutros je u poseti našoj zemlji bila ministarka spoljnih poslova, inostranih poslova Italije, Federica Mogherini, koja je predsedavajuća Saveta Evropske unije. Ona je razgovarala i sa našim premijerom i sa predsednikom i koja nam je prenela otprilike jedinstveni stav zemalja članica Evropske unije da će se sankcije prema Rusiji uoštravati, uobličavati u nekom jedinstvenom tonu u narednim nedeljama i mesecima. Znači, razvoj političke situacije u Evropi trenutno stavlja Srbiju u veoma delikatnu poziciju. Srbija sa jedne strane ima, ukoliko želi da realizuje svoj spoljnopolitički prioritet, a to je članstvo u Evropskoj uniji, ima obavezu da se u određenom periodu koji je ispred nas, odnosno do zatvaranja poglavlja 31 koji se tiče usaglašavanja naše spoljne politike sa zajedničkom spoljnom i odbrambenom politikom Evropske unije, znači u tom periodu imamo obavezu da procenat usaglašenosti naše spoljne politike sa spoljnom politikom Evropske unije bude što viši. Mi smo u ovih 100 dana, koliko ova vlada postoji, se trudili da fokusiramo na naš prioritet, a to je članstvo u Evropskoj uniji,
uz određene specifičnosti koje se ne mogu ticati 10 tema oko kojih bi se razlikovali, mi smo odabrali temu, a to su sankcije prema Rusiji. Tako da, kada je reč o spoljnopolitičkim, o deklaracijama Evropske unije, u posljednjih 100 dana, od 14 deklaracije, mi smo podržali 10, sa 4 nismo mogli da se saglasimo jer se odnose na sankcije prema Rusiji. U narednom periodu se mogu očekivati oštrije sankcije, i to veoma brzo. Mogu se očekivati ne samo sankcije koje se tiču zabrane putovanja, nego i ekonomske sankcije koje se tiču zabrana poslovanja. To, naravno, s druge strane, pogađa naše nacionalne i državne interese, ne samo zbog toga što će biti sve veći pritisak da se Srbija pridruži tim sankcijama, nego što će i samo poslovanje tih preduzeća, tih kompanija u ovom delu Evrope biti dosta teško i dosta otežano i praktično biti dovedeno u pitanje i mogu biti dovedeni u pitanje neki strateški projekti za koje smo mi od životnog značaja zainteresovani, kao što je pitanje Južnog toka. Znači, Srbija se nalazi u veoma delikatnoj poziciji gde treba da učini maksimum napora da balansiranom politikom sačuva svoj evropski put, a da istovremeno sačuva i prijateljske odnose sa Rusijom, i ne samo prijateljske odnose sa Rusijom, nego i ekonomske interese koje iz toga imamo, jer Južni tok nije prijateljski projekat, Južni tok je ekonomski projekat od koga Srbija ne samo da ima ekonomske koristi, nego i rešava problem energetske bezbednosti, odnosno bezbednosti snabdevanja gasa iz jednog alternativnog pravca, a ne samo preko Ukrajine. Srbija kao zemlja koja će predsedavati OEBS-om sledeće godine i Srbija kao zemlja koja vodi veoma aktivnu spoljnu politiku će nastaviti da se nastaviti sa jednom veoma proaktivnom ulogom kako bismo sprečili negativne refleksije na našu međunarodnu poziciju. Jer u jednoj takvoj situaciji, kada se nalazite u zaoštravanju tih političkih odnosa, iako danas ne postoje praktično dva bloka, ali ne postoje blokovske razlike ili blokovske politike, ali postoje veliki antagonizmi i postoje veliki sukobi. Nadajući se da ćemo uspeti da pronađemo jednu poziciju koja će nam sačuvati mogućnost da uz pametnu, mudru politiku ostvarimo sve ono, između ostalog, o čemu ste vi danas govorili, jer sve ove reforme i sve ono o čemu Srbija može da razmišlja u budućnosti, sigurno da uslovima poremećenih međunarodnih odnosa, kao što su bili pre 100 godina, mogu biti bačeni u zaborav. Pre 100 godina Srbija je, svaki 10. poginuli u Prvom svetskom ratu je bio Srbin. Pre 100 godina, odnosno 1918. godine, se jedini put na Bijeloj kući vijorila neka tuđa zastava, a to je srpska zastava. I kada je predsednik Wilson izdao proglas srpskom narodu. U Kanadi je 1918. godine jedna planina dobila naziv Putnik, po Vojvodi Putniku. Tadašnji ministar spoljnih poslova Amerike 1918. godine je govorio, kada se bude pisala istorija ovoga rata, da će najslavniji odeljak te istorije nositi naziv Srbija. Ali posle svega, posle 100 godina, međunarodna pozicija Srbije danas nije bila, odnosno ne danas, nego u prethodnim decenijama nije bila ista. Zato je veoma bitno da u narodnom periodu, čini mi se, možda ne samo uz dovoljno političke hrabrosti, nego i uz zaista konsultacijom sa našim prijateljima istoka i sa zapada, probamo da obezbedimo za Srbiju, da Srbija ne bude najveća žrtva problema i odnosa između Evropske unije i Rusije, između Sjedinjenih Američkih Država i Rusije, jer
u ovoj sadašnjoj poziciji očigledno da ta pitanja balansiranosti u smislu toga da mi ne želimo da učestvujemo i pridružujemo se politici Evropske unije nailazi sve više na otpore onih zemalja u Evropskoj uniji koje od nas traže da to pridruživanje bude što brže. Zahvaljujem, gospodine predsjedniče. Zahvaljujem se. Želi još neko reč? Ja ću samo dve reči da, pre nego što zamolim našeg domaćina, svi ste dobili, verovatno ste videli, dobili ste tekst telegrama, kopiju teksta telegrama kojem je otvoreno telegrama koji je poslat predsjedniku srpske vlade sa objavom rata pre 100 godina. Naša situacija nije lak, ali sa ponosom mogu da kažem da je Srbija sačuvala poziciju zemlje koja je na putu za Evropsku uniju, ali sačuvala svoju samostalnost, svoju nezavisnost i da se Srbija danas tretira kao ozbiljna država, suverena država koju svuda poštuju. Da li ćemo mi uspeti da sačuvamo naše državni i ekonomski interese, to je pitanje na koje će odgovor dati budućnost. Zavisiće delimično od naših sposobnosti, a delimično i od prilika sa kojima ćemo se suočiti. U svakom slučaju, mi imamo jasna spoljnopolitička opredeljenja, ali mi živimo u teškim ekonomskim uslovima i mi ne možemo da uništavamo sopstvenu ekonomiju da bi nas neko drugi tapšao po ramenu. Srbija će svakako biti na evropskom putu, ali sam pitanje već postavio mnogima i danas mogu otvoreno da kažem, Srbija ne može da baca pod noge stotine miliona evra da bi nekome dokazivala političku lojalnost. Mi jesmo potpuno lojalni Evropskoj uniji, ali tražimo da i Evropska unija poštuje vitalne ekonomske i nacionalne interese Srbije, a to je da kad naše firme mogu da zarađuju novac, kad našem narodu možemo da obezbedimo nešto, da nam to neko ne zaustavlja, samo da bi pokazao silu nad Srbijom. Uostalom, izjava pojedinih ukrajinskih zvaničnika o zaustavljanju Južnog toka govori koliko je za nas potrebno i alternativno napajanje gasom, ali ne samo to, već koliko je potrebno i koliko možemo da za svoj narod i za svoje građane obezbedimo posla, ako hoćete i novca. U svakom slučaju, ta pozicija neće biti laka, ali sam zadovoljan činjenicom da smo do sada uspevali da sačuvamo i zaštitimo naše vitalne interese. Kako će to biti u budućnosti? Borit ćemo se da to odbranimo, a ukoliko bude dolazilo do, na bilo koji način promene naše politike, to će morati neki drugi ljudi da obavljaju. Želim da se zahvalim gradonačelniku Niša na gostoprimstvu. Želim Vanja vama i našim sportistima, našim vaterpolistima da čestitam onako majestralno osvajanje titule evropskog šampiona. Ako se ne varam, nisam, nadam se, pogrešio u tome koju su titulu osvojili, a posebno je bio impresivan način na koji su pobedili u polufinalu veliku bratsku i prijateljsku reprezentaciju Crne Gore. Tačno su igrali kao Nemci i nemački duh vratili i doneli u Srbiju. Hvala im mnogo na tome i vama čestitam. A ako vi, gospodine gradonačelniče, želite reč kao domaćin, izvolite. Zahvaljujem. Poštovani gospodine predsjedniče vlade,
Uvaženi ministri, u ime svih građanki i građana Niša, zahvaljujem što ste se odazvali pozivu da sednicu Vlade Republike Srbije održite u Nišu na današnji dan, dan kada je pre 100 godina baš ovde promenjena istorija ne samo Srbije, već i celog sveta. Pre tačno 100 godina u ovoj zgradi, tada okružnom načelstvu, odvijali su se najdramatičniji trenuci srpske istorije na početku Velikog rata, a do tada mirljubiva varoš od nekih 30.000 stanovnika prihvatila je da vredno i organizovano staje na raspolaganje svoje državi. U tom trenutku u Nišu bilo već dosta institucija za varoš od 30.000 stanovnika, civilna bolnica, zgrada načelstva, pozorište, francuski, grčki konzular, štamparija, ali da pomenemo neke stvari koje možda su sada već istorije. 1912. godine na Trupalskom polju je završen prvi aerodrom i te godine su stigli prvi avioni u Niš. Evo sada računamo da će današnji niški aerodrom Konstantin Veliki, koji ima svoju prošlost, uz podršku i pomoć Vlade, naše angažovanje i upornost, imati svoju budućnost. Ovde je osnovan prvi Pasterov zavod. Nadamo se da ćemo s pomoć Ministarstva zdravlja vrlo brzo otvoriti kardiohirurgiju, a nadam se u dogledno vreme i novi klinički centar. Da se vratimo na 1914. godinu, kada je Vlada odlučila da preseli u ovaj grad najvažnije državne institucije. Tada je bilo preseljeno Ministarstvo vojno i štamparija i arhiva. I Niš je u tim vremenima bio mesto iz koga se odolevalo mnogim diplomatskim priticima i teritorijalnim pretenzijama, da pomenem da je ovde u Nišu u zgradi oficijskog doma održana Skupština Srbije koja je donosila nove odluke. I tada je bilo problema, i tada je bilo afera, poznate su bilo Pančarska i Brašnarska te davne 1914. godine, a 7. decembra je ovde prihvaćena Niška deklaracija. Danas, kada sam domaćin u ovom gradu i posebno kada stojim pred Vladom Republike Srbije, smatram da moramo životne i nacionalne dužnosti usvajati kao sastavni deo života. Narod Srbije u Velikom ratu pod vođstvom slavnih vojvoda nadmašio izazove vremena koje je danas za nama. Tada su pobedili obični ljudi, seljaci, domaćini, bogati i siromašni, oni koji su živeli od zemlje i za zemlju Srbiju. Ne smemo nikada zaboraviti srpske vojnike koji su preživjeli Golgotu Albanije i nikada ne smemo zaboraviti hrabrost, odlučnost i nevjerovatne žrtve jednog naroda za svoju slobodu, naroda koji se uvek ponosito i hrabro borio za opstanak i budućnost svoje zemlje. Pred takvim ljudima imamo moralnu obavezu i odgovornost da danas, kada su ta ratna vremena za nama, pred novim izazovima sadašnjeg društva uspešno nastavimo borbu koju su vodili naši preci. Danas, kada je sloboda zagarantovana, susrećemo se sa problemima savremenog društva i teškim vremenom današnjice. Siguran sam da Vlada Srbije odlučno, neumorno i hrabro, kao nekada naši preci, ponosito čuva i unapređuje našu državu i naš narod u ovim danas teškim vremenima. U borbi protiv korupcije i kriminala poveden je rat protiv onih koji su državu unazadili, opustošili i učinili da se ponekad zaboravi sjaj, duhovnost, plemenitost kao i solidarnost koju smo uvek nesebično kroz istoriju ponosito čuvali i gajili. Uveren sam da će iskrene namere, rad i upornost svih nas na čelu sa predsjednikom Vlade, gospodinom Aleksandrom Vučićem, dobiti ovu bitku za jaku, preporođenu i kulturnu Srbiju. Hvala. Ja ću pre nego što završim samo da se zahvalim vama, gospodine gradonačelniče, i da kažem da se nadam da ćemo od Johnson Electrica, mislim 14. septembra, ako se ne varam, pa nadalje imati veći angažman na privlačenju i stranih, ali i aktivnih mera zapošljavanja, Aleksandre, posebno za region ovih 5 okruga, Nišavski, Toplički, Pirotski, Jablanički i Pčinjski. Imamo ogroman broj nezaposlenih, to je za nas ovde ključna stvar. Ove mere koje radimo i u kojima smo govorili oko ekonomije i koje ćemo u ovom prvom delu, prvih 100 dana, gotovo u potpunosti ispuniti, moraju da budu dopunjene. Tasovac je dobro obavio ovaj posao oko seta medijskih zakona, dobijene podrške i Evropske unije i svih drugih u potpunosti. Verbiću, trebalo bi da krenemo u ono što nam je temeljni veliki problem Srbije, a nekako plašim se da nismo imali ni snage ni hrabrosti u prethodnim godinama i decenijama da se s tim uhvatimo u koštac i
postepeno zajedno sa svim ovim merama za ozdravljenje srpske ekonomije koje će dati rezultat u periodu od 2 do 3 godine imaćemo normalnu i zdravu zemlju, ali i uslov za to da te mere dugoročno mogu da uspiju jesu i promene u sistemu obrazovanja, načinu edukacije i, rekao bih, promeni svesti o čemu sam govorio. U svakom slučaju, dobio sam sve izveštaje, sem jednog Ivice, ili tako izveštaje. Neću sada da kažem od koga nije stigao izveštaj, molim vas da mi dostavite do večeri izveštaj o prvih, o aktivnostima u prvih 100 dana vlade, taj jedan još izveštaj. Imaćemo u Narodnoj skupštini u naredna 3 dana da završimo ovo što smo usvojili u subotu na sednici vlade Republike Srbije, dakle zakon o privatizaciji, zakon o stečaju i 3 set medijskih zakona. Zorana, zakon o planiranju izgradnje se radi, počinje javna rasprava, dobro. Znači, to ćemo imati u septembru. Nikola, zakon o whistleblowers, uzbunjevače. Dobro, to sve da se pripremi i da sa tim idemo brzo. Pa ćemo 3. augusta, 3. u nedelju, 4. je u stvari 100 dana, ali 3. augusta ćemo da predstavimo šta je to što smo uradili. A onda bih ja obilazio Srbiju, razgovarao sa narodom i govorio šta je to što radimo i šta je to što smo počeli da menjamo i da polako Srbija krene. Hvala vam, gospodine gradonačelniče, još jedan put. Hvala Nišlijama na gostoprimstvu, ali dolazit ćemo češće i u Nišu ćemo se osjećati jednako dobro kao i u Beogradu, kao i u svakom drugom mestu u Srbiji. Hvala i svim članovima vlade. Hvala vam najlepše.